Poštovani gosti, poštovani predstavnici medija, dobar dan, dobrodošli u Press Center. Povod za današnju konferenciju za novinare je pomoć Vlade Japana Savezu slepih Srbije. Vlada Japana kao jedan od najvećih donatora naše zemlje obezbedila je Brajeve štampače za Savez, a danas ćemo prisustvovati ceremoniji primopredaje za projekat opremanja Saveza slepih Srbije Brajevom opremom. Svi donirani Brajevi štampači i Brajevi redovi proizvedeni su u Japanu, a japanski dobavljač obezbedit će obuku korisnika za korišćenje i održavanje opreme. Vlada Japana obezbedila je skoro 70.000 evra za Savez slepih kao podrška u napređenju socijalne zaštite u Republici Srbiji. Uključujući ovu donaciju, ukupan iznos japanske pomoći kroz projekte za osnovne potrebe stanovništva u Srbiji od 1999. godine dosegao je 11 miliona evra. Ukupan iznos japanske pomoći Srbiji u toku istog perioda premašuje 490 miliona evra. Čast mi je i da najavim naše današnje sagovornike, njegovu ekscelenciju gospodina Džuiči Takaharu, ambasadora Japana u Republici Srbiji, gospodina Hideaki Kaneko, predsjednika japanske kompanije Nippon Telesoft, gospodina Aleksandra Vulina, ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodina Milana Stošića, predsjednika Saveza slepih Srbije i gospodina Borisa Dončića, člana Saveza slepih, profesora srpskog jezika i književnosti i bibliotekara u biblioteci Saveza slepih Milan Budibir. Prvo će nam se obratiti gospodin Milan Stošić, predsjednik Saveza slepih Srbije. Izvolite. Hvala lepo. Ja koristim ovu izuzetnu priliku i ovaj značajan povod da pre svega se najiskrenije zahvalim narodu i vladi Japana u ime 12.000 slepih i slabovidih ljudi i u ime građana Srbije i da istaknem značaj ove donacije koja je zaista vredna i rekao bih u neko pravo vreme se dodeljuju ovi štampači. Naime, u ovoj 2016. godini Savez slepih Srbije obeležava 70 godina od svog osnivanja i rekao bih uspešnog rada i mislim da slepi ljudi nisu mogli da dobiju bolji i značajniji i vredniji poklon nego što su štampači i Brajevi redovi. Zato se još jednom zahvaljujem svima onima koji su na bilo koji način doprinuli da se realizuje ovaj značajan projekat, a posebno, kao što sam rekao, narodu Japana, vladi Japana, ambasadi Japana, našoj ambasadi u Tokiju, kao i našem resornom ministarstvu na čijem čelu je gospodin Vulin, i da istaknem jednu izuzetnu saradnju koju imamo sa ovim kao i sa drugim ministarstvima, ali naročito sa našim matičnim ministarstvom, i meni je drago da su ovde predstavnici Japana koji treba da znaju i treba da čuju i treba da prenesu da Japanci znaju da Savez slepih Srbije, Invalidski pokret Srbije imaju najboljeg saveznika u borbi za očuvanja prava invalida i unapređenje prava invalida, zahvaljujući Ministarstvu rada, zapošljavanja, boračke i socijalne zaštite, kao i Vlade Republike Srbije, a naročito posebnu zahvalnost želim da istaknem i da izrazim prema ministru Vulinu sa puno pažnje, sa puno ljubavi, sa puno razumevanja, sa puno uvažavanja naših specifičnih potreba, prilazi svim našim problemima, i ta vrsta odnosa prema našoj populaciji je rezultat da u Srbiji, uprko svim i političkim i ekonomskim turbulencijama, nijedno pravo slepih, nijedno pravo invalida u proteklom periodu nije ukinuto ili umanjeno. Naprotiv, mi imamo gde su pojedina prava unapređena, a u procesu su da se novim sistemskim rešenjima takođe položaj osoba sa invaliditetom u Srbiji unapredi. Kad je populacija slepih u Srbiji u pitanju, mi imamo oko 12.000 članova. To je veoma u nekom starosnom
u smislu, mislim, u strukturi članstva najveći broj su stariji ljudi, ali nažalost imamo i decu i omladinu i oni koji kasnije izgube vid, tako da su i naši programi prilagođeni ovoj strukturi, oni su veoma heterogeni i razuđeni i prilagođeni potrebama slepih ljudi. Najvažnija i najznačajnija potreba kad je u pitanju slepa populacija je upravo mogućnost da slepi ljudi, slepa deca, slepa omladina, zaposleni mogu da se školuju, a da bi se školovali moraju da posjeduju određene tehničke uslove, a to je upravo između ostalog i ova oprema koju nam je donirala vlada Japana i narod Japana. Radi se o štampačima koji treba da zadovoljavaju najrazličitije potrebe na Brajevom pismu, negde između 3 i 4.000 slepih i slabovidih ljudi, kako dece u inkluzivnom i u institucionalnim ustanovama, tako i one koji kasnije izgube vid, kao i oni koji nakon kasnije gubitka vida su u procesu rehabilitacije. Poseban značaj ove donacije je što su u pitanju pet moćnih Brajevih najsavremenijih štampača na Brajevom pismu, tako da dva štampača će biti Savezu slepih Srbije, jedan Novom Sadu, jedan Nišu, jedan Kragujevcu. Tako da ćemo biti u prilici da zadovoljavamo potrebe najšireg članstva širom Srbije, pogotovo tamo gdje su univerzitetski centri, gdje su i potrebe prema slepim studentima posebno izražene. Značaj Brajevog pisma je neopravdano potisnuto u uslovima primjene novih tehnologija, digitalne i informatičke tehnologije naročito, ali u Savezu slepih Srbije mi na razne načine podržavamo i postičemo Brajevo pismo, jer onaj ko ne zna Brajevo pismo, on je nepismen. I zato je ova donacija upravo u funkciji između ostalog i očuvanje Brajevog pisma, njegovo unapređenje, jer to je autentična azbuka za slepe koja nema alternativu. I otuda i razlog više da je ova donacija upravo u funkciji očuvanja, ali i pomoći i podrške slepima koji su na školovanju za štampanje Brajevih časopisa, knjiga, dakle i u procesu obrazovanja, i u procesu kulture, i u procesu rada, i u svim segmentima života. To je nešto što je, kao što rekoh, najveća i najvažnija podrška koju su slepi ljudi u ovom trenutku dobili i imaju. Naravno, ovaj projekat je izraz razumevanja i potrebe naroda Japana, pošto je Japan mnogo razvijeniji i mnogo veći od Srbije, da na ovaj način pomogne naše članstvo, ali isto vremeno mi imamo i ambiciju i potrebu da i neke vitalne potrebe rešavamo i rešimo unutar naše države. Tako da pored rezultata koji su ostvareni u saradnji sa pomenutim Ministarstvom rada, zapošljavanja, boračke i socijalne zaštite, sektorom za zaštitu osoba sa invaliditetom i sa ministrom Vulinom naročito, mi hoćemo da slične rezultate ostvarimo i u drugim sistemima i drugim ministarstvima, tako da očekujemo da se kompenzaciona pomagala regulišu i u okviru sistema zdravstvene zaštite, tako da u tom sistemu očekujemo da isto tako obezbedimo kvalitetna pomagala, savremena kompenzaciona pomagala koja amortizuju gubitak vida i daju mogućnost, pogotovo kad su u pitanju mladi, ali i odraslih u zadovoljavanju nekih specifičnih potreba i u domaćinstvu i na poslu i u sportu i u mnogim drugim segmentima života i rada slepih i slabovidih ljudi. Tako da ćemo se mi za sve te naše potrebe zalagati da u okviru našeg sistema, u okviru naše države, u okviru naših nadležnih ministarstava borimo upravo za tu vrstu obaveze koju država treba da ima, a na primjeru na koji način se Ministarstvo rada odnosi prema invalidskom pokretu
Srbije. Naravno da nijedna invalidnost nije ni laka, ni jednostavna, ali biti invalid i imati ovakvu podršku pomenutog ministarstva svakako da to i nije tako teško i mi to osjećamo, mi to razumemo i mi se tome radujemo. Želja nam je i namera da tamo gde nismo u situaciji zbog tehnološkog razvoja i drugih mogućnosti koje postoje u svetu, da na ovaj način i kroz ove akcije obezbeđujemo tehnička pomagala i druge potrebe invalida i otuda razlog više da ovo ne bude posljednja, odnosno prva verovatno jeste, ali da ne bude posljednja donacija, zapravo to je jedan početak saradnje koju mi želimo sa razvijenim zemljama, a naročito sa narodom Japana koji je u bezbroj slučajeva i kad su bile poplave i kad su bile druge nevolje koje su zadezile našu Srbiju, uvek bili solidarni sa našom zemljom, kao što naša zemlja, iako tako mala, iako tako siromašna, imala taj odnos solidarnosti kada je Japan bio zadešen nekim elementarnim nepogodama i mi smo bar ako ništa, bar pokazali tu dobru volju kroz gestove i kroz podršku koju smo dali. Izuzetno sam zadovoljan i zahvalan što sam predsjednik Saveza slepih Srbije u trenutku kad mogu sve ovo da konstatujem i kad mogu da kažem da je Savez slepih Srbije kao krovna organizacija koju čine 45 područnih organizacija zapravo jedan razvijeni sistem, jedna institucija u okviru koje slepi i slabovidi ljudi zadovoljavaju sve svoje potrebe. Sve svoje potrebe na jedan specifičan način, a Savez slepih Srbije je taj koji ostvaruje saradnju i sa međunarodnim organizacijama, sa državom, sa drugim organizacijama invalida, realizuje sve svoje programske aktivnosti i organizuje sve edukativne i druge oblike saradnje kako bi se animirao što veći broj slepih ljudi i ja verujem mi ćemo imati priliku nedavno, uskoro na našoj izbornoj skupštini da to slepi ljudi i kažu ono što misle o svom rukovodstvu, ali eto, neskromno je, ali mislim da smo u proteklom periodu zabeležili najbolje rezultate, ne zato što sam ja predsjednik te organizacije i ne zato što imam tako kvalitetne saradnike, nego zato što imamo ovakvu saradnju i sa državom i ovako razumevanje sa razvijenim državama kao što je vlada Japana i narod Japana. Gospodine Takakari, puno sam zahvalan za vaše posredovanje, za vaše lično angažovanje, kao i direktoru Nippon Telesofta, kompanije koja proizvodi ovakva pomagala sa željom da i u buduće dobijamo ovakvu podršku kako bi položaj slepih bio bolji nego što jeste. Hvala puno. Hvala gospodinu Stošiću, a nama je izuzetna čast što je sa nama danas i njegova ekscelencija gospodin Đuići Takaharu, ambasador Japana u Republici Srbije. Mr. Alexander Burin, the Minister of Labor, Employment, Veterans and Social Affairs, Mr. Milan Stošić, President of the Union of the Blind of Serbia, Mr. Hideaki Kaneko, President of Nippon Telesoft Company Limited. Ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to attend the handover ceremony for the project for equipping the Union of the Blind with Braille equipment. Vaša ekscelencija, gospodine Aleksandre Vuline, ministre za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodine Milane Stošiću, predsjedniče Saveza slepih Srbije, gospodine Hideaki Kaneko, predsjedniče kompanije Nippon Telesoft, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da prisustvujem ceremoniji primopredaje za projekat opremanja Saveza slepih Brajevom opremom. At the outset, I highly appreciate the continuous efforts of the Minister of Labor, Employment, Veterans and Social Affairs to improve the social welfare of the citizens of Serbia. I would also like to thank the Union of the Blind for successfully completing this project and for making effective use of the equipment. Na početku, želeo bih da istaknem da izuzetno cenim kontinuirane napore Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja na unapređenju socijalne dobrobiti za građane Srbije. Zahvalio bih se Savezu slepih
na uspešnoj realizaciji projekta i efikasnom korišćenju obezbeđene opreme. I heard that the union has been printing magazines and textbooks in Braille for their members to advance the social status of the persons with impaired vision. But the printing speed of the existing equipment is low, and the paper frequently gets stuck due to the long use. In addition, the only Braille printers are now in the union headquarters, which brings inconveniences to the blind persons from other parts of Serbia who need to print some documents. Čuo sam da je Savez štampao časopis i udžbenike na Brailleovom pismu za svoje članove da bi što više uključio u društveni život. Ali brzina štampanja postojeće opreme je mala i papir se često zaglavi nakon duže upotrebe. Isto tako, jedini štampači za Brailleovo pismo su u sedištu Saveza u Beogradu, što je nezgodno za slepe osobe iz drugih delova Srbije koje žele da odštampaju nešto. Furthermore, up until now, due to the lack of the Braille displays in the union, the persons with impaired vision had to depend on the materials printed in Braille, which limited the possibility of swiftly getting sufficient information, causing difficulty to pass the usual social life in an information-oriented society of today. Takođe, do sada, slepi i slabovidi moraju da se oslanjaju samo na pisani materijal štampan na Brailleovom pismu, jer Savez nije imao na raspolaganju Brailleove redove, a to je korisnicima ograničilo brz pristup informacijama i stvaralo im poteškoće u svakodnevnom životu u današnjem informatički orijentisanom društvu. With a provision of 5 Braille printers for the headquarters and the branches in Novi Sad, Niš and Kragujevac, as well as 19 Braille displays in Belgrade, it is expected that the union would be able to meet the requirements of the visually impaired persons for more information and faster access to data. Obezbedivši 5 Brailleovih štampača za sedište Saveza i ogranke u Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu, kao i 19 Brailleovih redova u Beogradu, očekuje se da će Savez biti u stanju da izađe u susret zahtevima osoba oštećenog vida za bržim pristupom podacima i više informacija. Social welfare is one of the sectors to which Japan attaches importance in the context of its support to the economic and social development of Serbia. Therefore, we have been extending aid to the projects which directly benefit the socially fragile people. I am happy that with the supply of the Japanese products, as we have done today, we can contribute to better living standards of the persons with disabilities in Serbia. I expect that the assistance will create opportunities for the better education, active participation in the social life, and employment. Društvena dobrobit jedna je od oblasti koje Japan pridaje važnost u kontekstu podrške ekonomskom i društvenom razvoju Srbije. Stoga, pružamo pomoć za projekte koje obezbeđuju direktnu dobrobit socijalno ranjivim ljudima. Raduje me što smo danas, obezbedivši japanske proizvode, doprineli poboljšanju životnog standarda osoba sa invaliditetom u Srbiji. Očekujem da će ova pomoć otvoriti nove mogućnosti u njihovom obrazovanju, aktivnom učestvovanju u društvenom životu i pri zaposlenju. To conclude, I hope that this project will further enhance the bilateral friendly relationship between the two countries. Da zaključim, nadam se da će ovaj projekat dodatno poboljšati bilateralne odnose između naše dve zemlje. Thank you very much for your attention. Hvala vam na pažnji. Sa nama je danas i gospodin Aleksandar Vulin, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Zahvaljujem se. Vaša ekscelencijo, gospodine predsjedniče, dragi prijatelji, evo slučaj je hteo, ili možda ne i slučaj, da danas ovu velikodušnu i zaista vrednu donaciju od vlade Japana dobijamo na dvogodišnjicu strašnih razornih poplava
sa kojim je Srbija imala da se bori. Srbija se izborila sa poplavama, izborila se i sa posledicama poplava, ali se ne bi izborila i bez podrške vlade Japana. Ja ću vas podsjetiti i želim, koristim ovu priliku da se još jednom zahvalim vladi Japana za nesebičnu pomoć onda kada je to bilo potrebno. Tada kada je bilo potrebno, Japan je bio uz nas kao da nam je zemlja na granici, kao da smo prvi susedi. Nije računao udaljenost, nije gledao nikakav interes koji bi mogao ekonomski ili politički da se izrazi. Jednostavno, Japan je tada bio uz nas. Gerontološki centar u Obrenovcu ne bi bio obnovljen u vreme poplava da nije bilo Japana. Baš kao što ni naše istureno domsko odeljenje za stare u Krupnju ne bi bilo obnovljeno odmah, još u toku poplava, da nije bilo Japana. Hvala za ovu priliku, hvala za mogućnost da evo baš na dvogodišnjicu strašnih poplava možemo da se zahvalimo njegovoj ekscelenciji, možemo da se zahvalimo vladi Japana na pomoći koja je uvek bila brza, efikasna, potrebna i iskrena. Evo, tako nastavljamo i danas. Štampači su velika stvar. Ne samo njihova vrednost, koja je zaista velika, 70.000 evra, je ne samo za naše pojme, već za svaki pojam velika količina novca, ali sam ono što štampači mogu da urade za slepe i slabovide su razlika između dobrog i ne tako dobrog života. Su zaista razlika između budućnosti koja može da bude i mora da bude bolja. Štampači daju mogućnost našim slepim i slabovidim sugrađanima da se obrazuju, a to je ono što život čini različitim. Od obrazovanja do posla i od posla do porodice, ovi štampači su tu. I ovi štampači nam zaista znače. Bez njih otežano bi bilo školovati slepu osobu. A ako se ne bude školovala, kako da se zaposli? Predsednik je s pravom govorio da se čitavo društvo mora angažovati kada je u pitanju poboljšanja položaja osoba sa invaliditetom. Danas smo sa našim prijateljima iz Saveza slepih, ali istu ovakvu pomoć mi i dobijamo i očekujemo od naših prijatelja i iz Japana i za ostale članove invalidskog pokreta i za sve druge osobe sa invaliditetom. Da bi se problemi osoba sa invaliditetom rešavali, potrebno je rad čitavog društva. Da bi slepa osoba u našem društvu bila ravnopravni deo društva, ona mora na prvom mjestu da se obrazuje. Dakle, potrebna nam je pomoć Ministarstva prosvete i potrebno je da radimo zajedno. Ona bi morala da radi, da bi mogla da izdržava sebe i svoju porodicu, jer ja se jako protivim onome kada osobe s invaliditetom nazivaju osobama sa posebnim potrebama. Oni nemaju nikakve posebne potrebe. Oni imaju potrebe kao što ih imamo vi ili ja. Samo način njihovog zadovoljavanja nije tako jednostavan i tako pravolinijski. Slepa osoba hoće da ima obrazovanje, hoće da ima posao, hoće da ima porodicu, hoće da ima dom. Sve ono što želimo i vi i ja. Sve ono što žele i osobe bez invaliditeta. I zato moramo da pomognemo da se to i desi. Dakle, potrebna je pomoć Ministarstva prosvete da bi se obrazovali. Potrebna je pomoć Ministarstva zdravlja da bi određene specifičnosti zadovoljili. Da bi određene stvari koje se finansiraju iz budžeta, koje dolaze iz Ministarstva zdravlja, bile nekad povećane, nekad preciznije određene, a u svakom slučaju prilagođene potrebama i u skladu sa vremenom. Vremena se menjaju, dolaze sve nova i nova sredstva, sve nove i nove pomagala koje nam pomažu da možemo da živimo što normalnije. I onda dolazimo do Ministarstva privrede i Ministarstva rada zaposliti osobu sa invaliditetom, obezbediti odgovarajuće podsticaje, naći odgovarajući pa i poreski način da zaposlite osobu s invaliditetom i da je pomognete da živi normalno i da živi u skladu sa svojim potrebama, da živi kao i svako drugo ljudsko biće u našoj zemlji. Osobe s invaliditetom dele i naše uspone i padove i razumeju i kada je teško i raduju se kada je manje teško. Mi smo isti. Mi smo deo istog društva i samo ukoliko smo svi ravnopravni u tom društvu, društvo onda ima smisla. Osnažiti položaj osobe sa invaliditetom, osnažiti položaj u ovom slučaju slepih i slabovidih, je pomoć i vladi Republike Srbije i pomoć i osobama koje nemaju
invaliditet. Društvo se meri po tome kako se odnosi prema svojim članovima kojima je teško, ne kako se odnosi prema svojim članovima kojima je lakše ili koji su mnogo jači. Ja želim da se zahvalim na ovoj velikodušnoj donaciji, želim da izrazim veliko zadovoljstvo što znam da ćemo nastaviti saradnju i što ćemo nastaviti da radimo u svim oblastima našeg društva i svakako želim da se zahvalim gospodinu Stošiću i čitavom rukovodstvu udruženja organizacije slepih i slabovidih na njihovom upornom, tvrdoglavom, vrednom radu za poboljšanje položaja osoba s invaliditetom. Hvala. Hvala ministru Vulinu, a izuzetna nam je čast da je sa nama danas i gospodin Hideaki Kaneko, predsednik japanske kompanije Nippon Telesoft. Hajimemashite, Tokio kara marimashita Nippon Telesoft no Kaneko de gozaimasu. Dobar dan svima, ja se zovem Kaneko, direktor sam japanske kompanije Nippon Telesoft. 向こうにいますのが私たちのスタッフ3名でございます。プリスナス3コレゲイズイステコンパニエ。大臣閣下、そして宝日本大使、会長、盲人協会の会長さんの前で贈呈式に参加できることをとても光栄に思っております。名前ズゼットのドラゴを首都文字もビティプリスにオフでウスプリスとだくれプリスだ文字もビティプリスにオフイステルモニープリモプレダイエウスプリスとゴスペナアンバサドラ高晴ゴスペナミニスゴスペナゴスペナミニストラゴスペナプレセニカストシッチャ。私たち日本人にとりましてセルビアはとても遠い国であります。ザナスヤパンツェセルビアイエベオマダレカゼミア。その遠い国の街で私たちの作った展示プリンターが目の不自由な皆さん方に役に立つということをとても嬉しく思っております。あり、ウプラウザとナメウェリカラドスシトナシプロイズボーディジェドプリネティウオイゼムリポボリシャニュジウォータスレピヒスラボビディヒ。日本の技術というのは優れているだけではなくて優しさをとても含んでいるものが多ございます。テクノロギア、ニエサモテクノロギア、ウヤパーヌナロチとオボディモラチューナオトメダテクノロギア、モジダモーラダブーデ、プリアットナザコリスニケ。この展示プリンターも大変に印刷の音が静かでございます。オルゴール方式という名前で呼んでおります。スタンパチコイステナラジプレズバーマスタンパバシティホイミとナジバモムジチコムクティオン。赤ちゃんがそばにいても泣き出すことはありません。チャクイカダスパワベーバウブリジニスタンパチャネチェザパラカティオンスタンパチネチェベーブプロブディティ。今回は3つの種類の展示プリンターを贈呈させていただきました。オーガプータ今もチャスダダダドニーラもトリブルステナシシスタンパッチャ。そのうちの一つは、世界で唯一インクと展示が同時に印刷できるプリンターです。オットガイエナブルスターオモグチャはスタンパイストブレムのスタンパニエ、ブライオブグピスマツナマスティロ。普通の人はなかなか展示を読むことはできませんが、インクが一緒に印刷されてますので、学校の先生あるいは友達家族が展示の内容を読んでサポートすることができます。なちうなてれぬエドカツエオンソンシコラマイユポルディツィザエノイスティテクストイステテクストウェモグダチータユイイネビディイスレピイイオニコエビデ。勉強やそしてお仕事に大変役に立つということを期待しております。タコダオチェクエムダドダチとナシプロズボディオンソナシスタンパッチドプリネティポブリシャニューオンソコリダダダブデブドコリスニープリウチェニュースレピフアイイプリイウカンセラリスキンポソビマ。セルビアは大変な大きな雨でいろんな災害を受けたというふうに聞いております。のイミスモチューリーダダダプレズベゴイネワシャゼムリアドジベラヴェリキヴェリクヴェリクポプラブ。
今日本では実は地震に大変苦しんでおります。あ、ウヤパヌイネダブのワイネダブのナシザパニレギオンイエポゴジェンベリキムゼムレオテレス。実はこの展示プリンターはその地震がありました熊本で作っております。つまり対ポゴジェンへレギオナルセンターザパンのゴーストルはナシクザパンのゴーストルは九州のそのグラド熊本トムグラドウプラボセナーズファブリカナシェコンパニエ。私たちの工場も被害を受けましたけども、セルビアにこの機械を届けたいという思いを込めましてすぐに、技術者の藤本が一生懸命努力をしまして、作り上げた機械でございます。ナシャファブリカやポコジェナダクレドジベリスも 今もマテリアルの指定とあれベゾブゼナとミニスもオドスタリオトガダダダドネセモナブレメ、シタンパチドスルビエこれが藤本コイエプリスタンオウデ、セトルディオバシュウロジオバイスボイナポルダブデスウェ、ウレドゥ地震の被害のある熊本にもセルビアからいろんな激励が届いております。さあドルゲストラネ、熊本コイエポゴジェン、プラボウェリキムゼムルテソンスティジェだけれど熊本はスティジェ、イポモチイズバシェゼンリ、苦しい時は助け合うという、気持ちで日本と、セルビアの皆さん方と共に前に進んでいければ私はありがたいと思っております。今日は本当にありがとうございました。だからやせなあだむだチェビティオボおマリスナックザダリューソリダルノスイズメジュスルビエイナシゼミリエファラレポ。Veliko hvala gospodinu Kaneku, a sa nama je danas jedan izuzetan mladić, Boris Dončić, profesor srpskog jezika i književnosti, bibliotekar u Biblioteci Saveza slepih Milan Budimir. Dobar dan svima. Želim da se zahvalim svima koji su učestvovali i pomogli ostvarenju ovog zaista izuzetnog projekta. Pošto moji prethodni sagovornici su napomenuli da pored štampača i biblioteka i Save slepih su dobili i izvesan broj brajevih redova. Ja ću samo par reći reći o tome čemu zapravo ti brajevi redovi ili brajevi display, kako se to može naći na internetu, služe. To su zapravo elektronski uređaji koji pretvaraju ono što znači ljudi koji nemaju problema sa vidom, znači taj sadržaj s ekrana pretvaraju u brajevo pismo. Oni se razlikuju u zavisnosti koliko imaju znači ćelija, koliko mogu karaktera da prikažu. Mi smo dobili par znači različitih modela i koji zavise zapravo po svojim, znači, koji se razlikuju zapravo upravo po tim karakteristikama i po portabilnosti. Ono što treba napomenuti jeste da ti brajevi redovi su jako, jako skupi i nisu pristupačni našim članovima, naravno ni učenicima, studentima kojima su prevashodno i namenjeni i kojima će sigurno pomoći u obrazovanju, jer više puta je i napomenuto da zapravo Brajevo pismo je od izuzetnog značaja za osobe znači, koje ne vide i ono je zapravo pismo kojim oni mogu da se kvalifikuju kao pismeni. Tako da svakako u obrazovanju, svakako priprema znači, i neki master rad, doktorat, znači on svakako prvo to znači, radi na Brajevom pismu, a ovim putem, kada je to povezano znači još sa kompjuterom, putem Brajevog ekrana, mislim da će to biti prava stvar. Hvala. Hvala Borisu Dončiću. A ako imate neka pitanja za naše sagovornike, sada je vreme da ih postavite. Ja se zinjam, možda samo pre pitanja, samo ja bih hteo da njegove ekscelencije gospodinu Đići Takakariju uručim jednu zahvalnicu
članova Saveza slepih Srbije kao izraz jedne skromne pažnje i našu zahvalnost. Našu zahvalnost za značajnu podršku i pomoć svetim ljudima. Thank you. Thank you. I posebno pozdravljam gospođu Yukiko Sato, koja je posebno posredovala i pre dve godine dolazila i posredovala oko realizacije ovog projekta. Hvala vam puno. Da li neko ima pitanja? Da li neko od govornika ima još nešto da doda? Ja bih pitao nešto. Na demonstraciji, ja sam Tihomir Nikolić, predsjednik odbora za sistematiku Brajevog pisma. Na demonstraciji ovih štampača pre dve godine, imao sam priliku da čitam dva oblika, odnosno dve veličine Brajevih tačkica, jer tu je reč o uobičajenoj veličini i sitnijoj veličini. Da li će ovaj štampač imati tu odliku koju smo videli na prethodnoj demonstraciji? Nažalost, ista vrsta štampača ne omogućuje, odnosno ne može štampati dve različite veličine. Ali sada doniramo, sad smo donirali tri vrste štampača, od toga dve omogućuje, odnosno dve štampaju velikim, kako mi nazivamo, velikom veličinom fonta. A jedan štampač mali font. Da li možda imamo još neko pitanje? Da li neko ima još nešto da doda? Onda nam je velika čast što ste danas bili sa nama i velika zahvalnost gospodinu ambasadoru i narodu Japana. Hvala.